Zdravo moji subscriberi, danas ja kupujem sestri sve šta ona uspije zatvorenim očima da dodirne. Mi nemamo veliki budžet kao youtuberi kao što su Dex Rock ili Imperator, Fox, ali ajde, stavi masku, na oči, evo ga. Ajde, vodim te. Nije. Ajde, nađi korpu. Ajde, nađi korpu. Na to sam korpu. Ajde, vuci. Oj. Majmune, vuci. Ajde, vozi. Hoće ti ja da ti pomažem? Jer idem pravilno. Da. Ušra si, ajde. Ako uzmeš previše svega, ja ti ne kupujem. Udari se. U šta? U štan sa voćem. A kojem neću, ja ti kažem. Ajde, pipaj. Vidi nešto u kesi. Da, jeste. Šta je ovo? Fuj, trule. Mislim da su jabuke neke. Trule. Ne, idemo dalje. Nije, samo ću ti reći da nije trulo, nego je tako mekano. Ajde, vozi! Neće da, ajde, malo brže to. Slobodno. Ja ću da budem ispred tebe. Joj. Pazi ispred tebe štrand. Skreni. Ajde, vozi. Pazi! U šta? Štan sa mesom. Pazi! Okreni se, idi tuda. Uda? Imate vi vozačku, a? Jeli? Ne. Aj, pazi, nemoj, pazi. Pa gde sam? Idi sam! Kuda Ajde, napred? moj, ti idi samo, idi! A to su, neću ti kažem šta. Gledaj šta imaš sa druge strane. Idi, bliže, slobodno. Idi, imaš. Evo, to je kutija. Samo ću ti reći da su to neki keksići. Ajde, šta? Ovo znam šta je, ovo su neke vafle. Šta ćeš da uzmeš? I ovo. Radite djeca, sve mi ispod. Izvijete, mi radimo takav challenge. Ja ne vidim. Ajde, kreni. Ajde. Udara si prvu stvar na svom nevidljivom spisku. Ja sam bila u dve prve stvari. Buraz, imaš ove strane. Buraz, imaš ovdje. Ne, idi. Naprijed, ne tu. Naprijed. Ajde, sad sa svoje strane. Pogodi, ja si praznu poricu, sve su ostale pune. Aj. Sok. Da. Ne miriše. Pa ne smiješ da otvaraš. Ajde, želiš da uzmeš? Da. Korpa ti je sa druge strane. Ajde, kreni, vozi. Vidjela sam neki Buraz, ja sam pare skupljao 3 mjeseca za ovo. I ti mi troši. Pazi! Pa ti govorim, pazi, majmune. Gde sam? Majmune, pazi! Pa ne znam gde sam. Majmune, pada to na mene. Ajde. Buraz, sparo je. Aj. Buraz, sparo je. Buraz, sparo je. Police, brate. Buraz, sparo je. Police. Gde su prazne? To su prazne. Buraz, daj da stavim svoju kesicu. Aj. Buraz, nešto smo sromili. Uj, neka tuna. Gde je tu? Ajde, idi, vozi. Pazi da se ne sudaš, ajde, kreni. Idemo u Liku. Šta je to? Cenu si srušila. Ti si hodaći tank. Da. Shvataš to? Ti si hodaći tank. Pazi, tu je usko. Gdje? Oj, ovdje ima svašta. Ajde, pikni. Sa druge strane. Aj. Hoćeš? Tuna, svaka tuna. Pa ako želiš, možeš uzeti jednu. Pa da jedemo. Neću. Nećeš? Ne volim tunu. Ovo su sardine.
Ovu ti voliš, ovu ti voliš. Ovu ti voliš. Oju. Ovu ti voliš, ovu ti voliš. Ovu ti voliš, ja znam da ti to Ostavi voliš. ću ja. Pa to ti voliš. Svejedno. Ja uzimam slatko. Buras, ovdje ne možeš proći, možeš riknart. Buras, tu ne možeš proći. Buras, tanko je. A ubrzaj to! Moji subscriberi gledaju na to, kako ti. Ajde ubrzaj malo. Ajde, uzmi. Neću tu uzeti. Buras, ovdje si već bira. Buras, daj ja da ti pomognem. Evo, ovaj deo je dobar. Ajde, hoćeš to dobro? Pa to ti je skupo. To ti je skupo. Ovo je kafa. Možda. Jeste. Misliš da nikad nisam Sa pisala? druge strane ima nešto interesantno. S koje strane? Oj, evo imaš tu nešto interesantno. Miriše na slatko. Mislim da je ovo neko čokoladno mlijeko. Uzimam. Uzimaš? Da. Evo stavi su u korpu. Ajde vozi. Mislim da je ovo neko mlijeko. Imaš da napuniš frižder. Buras, ti si svašta iz nekog ovoga. Ajde. Jer ima se ispred. Da, ima, pazi. Samo ću ti reći da paziš. Uzme. Ovaj deo će da bude baš zanimljiv. A Pipa je nešto... Mogu ja sebi nešto da uzmem? Nemam pojma. Ajde, uzet ću sebi. Uj, neka tu. Ja sam sebi nešto uzela. A ako budeš izgubila zbog moje kupovine, onda ti se računa. I moje samo ne računa, može? U redu. Oh my god! Ako ovo uzmeš ti si gotova, znaš? Ne sad, ajde. Wow, ako to uspeš, dodirni ga! Čokolada! Budaš kolika je! Momci, devojka, nemojte napraviti samo nered tako važi. Znači to treba neko sve ponovo da složi. Znam, pazi. Nemojte, molim vas. I ćeš uzeti ili nećeš uzeti? Neka manje. Evo, Buraz, ajde uzmi. uzela sam. Tu ćeš. Mislim da je gale Pazi, bol. aj molim te, skloni to sa očiju i... Evo. Stavio si. Ajde. Buraz. Ja ću samo da te vodim. Evo, ovaj deo je zanimljiv. Ajde, baci. Ne tu. Sa druge strane. Ovo se bojim. Čega se ti to bojiš? Pa nešto mekano. Kada ima neko... Ajde, ajde uzmi ovo. Šta je to? Ajde, hoćeš? Da, hoću. Mislim da je ovo neki šopkin. U redu, ajde. Završavaš ili ne? Ili ćeš još malo? Još ne. A hoćeš da te odvedem do Sokova? Ja bi samo jednu stvar. Hoćeš da te odvedem do Sokova? Da, ja bi još neki sok. Ja u redu, ja te pažljivo vodim. Malo se bojim. Evo, gledaj, imaš sa ove strane Sokove. Evo ove. Da, sad te malo bliže. Imamo male probleme sa obezbeđenjem. Ne znam, zaberi. To su ti mali, bolje uzmi veliki. Za sve. Oj. Taj ćeš uzeti. Mislim da je ovo kola ili fanta. U redu, ovo ćeš da uzeti. Ne, čekaj, evo zadnji deo. Ovo zadnji deo, ti ćeš da ga boriš, ajde. Ruku stavi. Odmah ti. Možeš, ne znam, hoćeš koji? Da. Uzmi 2. Ne, jedan. Kako si? Ja mislim da će ovo da bude interesantno. No i neki zadačima. To ćeš? Tači. A ovo za Maksima. Meni najmanji se uzera. Ovo ti isto baš voliš. Ti ovo isto baš voliš. Gde je? Pa tu. To neki smoki. Neće smoki. Idemo.
pa onda ćemo otići se obići zato što smo na kraju. I to na ugliću od kraja. Mogu da skinem. Neću više ništa da uzimam. U redu? Da. Sigurno to je ništa neću. Sigurno? Da. Aj, skidaj. Sam. Ovo si. Ptice. Gledaj što si uzeo, ti si uzela ovo nešto bilo. Uzela, ovo sam ja uzela. Gledaj, ovo si uzela. Znala sam da sam čekala na majku. Uzela si obično mlijeko. Mrzim se. To je se vena. Ovo ćemo oko da sklonimo i evo, ovo što si se uzela. No. Ima, šta misliš? Ajde, idemo na kasu. Ajde, Mislila sam da je ovo čokoladna majka, a ovo neki sok. idemo. Evo, Da sam je tebi uzela. Ovo? da. I to sam ja sebi uzela. Taj ima. Ja to mnogo volim. To kao mini palučnice. Sad ti sve lepo vidiš. Pa da ti nas udari. Ti čak sa otvorenim očima ništa ne vidiš. Zaboravila sam šta vidim. Brazo, ovdje su ove. Ovo sam ja sve nakupovala. Meni se jedna stvar ne sviđa, a sve ostalo okej. Šta ti, Sprite. Pa to nije sve, sve ono, ti čitaš. Ali ću. Ajde da moj pratioci da pogledaj gdje smo mi to. U kojoj smo radnji. Ko pobedi, mi mu stavimo srce na komentar. Ako su mi otvoreni. O, Rego! Puklupica. Ja bih htjela Čekaj. To je razni Rego. Stić. No i svašta. Ovo mene ne interesuje. Evo ga i auto. Evo ga i auto. Ne znam, moj brat želi auto. Ima 24 godine, da, malo neobično. Ajde na kasu. Evo ga moj lično. Da. Nije se rasproda. Sve stavimo u red. Stali smo u red. Meni se jedna stvar ne sviđa. O, sad ću da idem. Ovo je pa kupaci. Ovo je naše. Brat, šta misliš da imamo para? Da. Svašta se nakupovara. Znaš zašto sam najsrećnija? Zašto? Za ovo. I za ovo. Buras, to je muško. To će biti za mene. Buras, možeš ti da usiš kameru i da mi ne snimaš liščice? To mora da bude taj. Okej. Samo da izvodim para. Gledala sam ovo mleko. Pa sam ovo. Mleko. Evo, sad smo na kasi. Stavljaj. Grozno. Daćemo da ti pare, šta misliš? A nemam pojma. A mislim najprej da da. Paš je ovaj sok, može ovako. Mene čudi kako si ovo uzeo. Nemam pojma imena. Ja se ne sjećam da sam to uzela. Da znam, vidiš na video. Kako si to uzela, sve da vidiš. I to je sve tvoje, osim ovoga i ovoga. Evo imamo dosta para ovdje, 1000 dinara ima sigurno. A onda se bude imamo dovoljno. Nadam se da ćemo dobiti... Da, nadam se. Jeste, da li treba? Ne. Da, treba. Treba, naravno. Kako će mi ovo sve da odnesemo? Zaboravim Zadovoljna si? ovaciju. Šta i ne? Pa da bude 2 značka. 983 dinara. 983. Buras. Buras. Ti znaš šta to znači? Ne znam. Buras. Moram da se otkažeš od nečega. Od nečega. Da.
Ajde, od čega hoćeš da se otkažeš? Biraj. Sad ćemo vidjeti koliko nam fali. Nemo. Ovdje ima 862. Znači 100 dinara momo da stavimo. 123 dinara. Ajde, Vratit ćemo 100, Peter. ne, ajde da vratimo ovo i ovo. I ovo ćemo da vratimo. Ovdje meni ide. Evo ovo ćemo da vratimo i to imam. Koji kikiriki kuglice? Pa, vidio sam da košta 40. A mleko 100. Zadovoljna si ovime. Da. Ja bi prevratila ono. Onda samo 840 dinara je sada. Ovo je vaše. I sad, ajde spakuj i idemo. Tako. Moj tako neko. Šta je ovo za... Napolitanke. Aj. Ne bi ni ja što se donesem. Aj. Sjebo sam, možda smo trebali igračkice da vratimo. Ne. Moja igračkica. Evo nosim. Ja nosim igračkicu. Evo, drži. Ovo, evo, Novčanica, molim, ali nemojte zaboraviti. ajde, daj. Srećna. No da. Hvala na gledanju, sam vam bio Maxi Tun i Dalje ga puta ne. vidimo se. Ćao.